živjeli ste zajedno, ti si nju ispratio u zadrugu, pre toga ste živjeli kod tebe, je li tako? Tako je. Da li još uvijek imaju Jovanine stvari? Ne. A ti si odneo ili neko došao po stvari? Kad se spremala za zadrugu, većina njenih stvari je bila prebačena kod nje. A ovo što je ostalo sam ja izneo. Famozna jakna. Nije od mene. Jakna nije od tebe? Ne. Znači nisi je ostavio pre nego što je ona tebe ostavila? Ne. To me je jako zanimalo. Nego od koga je jakna? Ne znam. Zašto ona pomisla da je od tebe? Pa ne znam, možda zbog tog natpisa što je bio, ali stvarno nije od mene. To je u stvari neki univerzalni natpis koji piše dosta, da, na, mislim, da li... majice i jakne se tako dizajniraju. Čudno je ispalo. Ali je stvarno ispalo da, čudno u trenutku je ušla jakne. I ljudi koji prate reality vole tako da čitaju te neke znakove pored puta. Mene zanima da li to što ona nosi tvoj prsten, da li ti to možda shvataš kao neki, eto, znak koji ti upućuje ili ti je to prosto normalno da, zašto ne bi nosila prsten od svog bivšeg momka? Pa iskreno nisam ni primetio to. Kažem vam, slabo sad pratim, nisam u toku sa tim. Ja ću da potvrdim gledalcima da je ovo istina, da on stvarno ne prati jer smo ga upućivali malo u radnje koje se dešavale pre nego što smo počeli da snimamo i stvarno mogu da potvrdim da Luka ne prati. Kako prolaze eto tvoji dani? Ajde malo da pričamo o tebi. Pa moji dani, malo treniram, družim se sa prijateljima koliko nam ova korona dozvoljava. Standardno. Znači da ne otvaramo konkurs za novu devojku, pošto nam se... Nema potrebe. Nisi još uvijek spreman za neku ne. vez. A ako ste kojim slučajem...